Puls Shopping centar u Pirotu danas slavi svoj prvi rođendan. Za godinu dana rada retail parka stabilizovano je poslovanje, a gotovo svakodnevno se radilo na usklađivanju potreba potrošača i ponude zakupaca u shopping centru, kaže jedan od investitora Boban Mijalković. Svjedoci jednog perioda koji je iza nas, da kažem, dosta turbulentan u smislu nastavka korone, u smislu rata u Ukrajini koji je na neki način i promenio i navike potrošača i aj da kažem ovaj i sve ostalo što ide u to. Mi smo nakon ovih godinu dana ovim našim početkom prezadovoljni, zadovoljni, ajde da ne kažem prezadovoljni, međutim to je period gde se i zakupci i potrošači upoznaju sa potrebama i naravno i sa navikama. U planu je da se prostor dalje nadograđuje i da još neki brendovi, pored postojećih 18, dobiju svoje mesto u šoping parku. Mijalković za kraj septembra najavljuje niz aktivnosti povodom obeležavanja prvog rođendana retail parka. Za 28. septembar planiran je koncert AC Pejovića na prostoru šoping centra, a 29. i 30. septembra predviđene su marketinjske promocije i novi sadržaj za decu. Krajem meseca će biti dosta kreativnih radionica, biće dosta događanja, jedno od glavnih je i koncert Atca Pejevića koje je ovom ovaj prilikom i prvi put imate ekskluzivno pravo da najavite, biće ovaj gost Atca Pejović na koncertu 28. u 21 sat tako da će biti ajde kaže to poklon parka građanima Pirota. Investitor u ovom velikom projektu, čije je izgradnje i adaptacije trajala punih šest meseci, je AB Market, koji čine agromarket iz Kragujevca i Borijena iz Pirota. Ovih dana biće useljeni i stanari u posljednjoj izgrađenoj lamele u kompleksu Zapadni Kej, a Mijalković najavljuje dalju izgradnju stanova na novim lokacijama u gradu.